ovdje ja. Bog svima ljudi, ovdje ja. Au! LPS, sustre. I... Di su to sve LPS sustre? Ima nas 3. Lol, ima nas 2. Zašto treća nije mogla doći? Uopće neće snimat. Uglavnom, ima počet. Evo, vidite tog Pečopa. Ona je bila moja maskota. I sigurno će opet biti. Zato što je jako slatka i jako cool. A ja volim jako slatki i jako... Pa ako voliš jako slatki i jako cool izgled Pečopa, onda se miči sa kamere kako bi se ja mogla vidjeti. Točno, ja sam preslatki LPS. I ne mogu se odlučiti da li ona da mi bude maskota ili ovaj Pečop da mi bude maskota. Pa ne znam. Glasajte za mene. Čuti više. Dobro se okaže. I u komentarima napišite koje LPS vam se više sviđa, kako bi uzela za maskotu, jer ne znam stvarno kojeg bi više da uzmem za maskotu. Pa bok!